Pre nego što se posvetimo ovo poslednje, kako je ovo sve ko ti se videla i učitali smo novinama sa Šabanom, bukvalno par dana pre što ovo desilo. Mi smo dan pre do Beograda, da. Odleteli smo za Beč, mi smo išli dalje, on je išao za Nemačku, predsedao je. Bili smo zajedno u avionu, bilo je više nas. Između ostalog je bila i Maja Berović i Keba. I baš smo onako ćaskali, fino pričali. Na pasoškom kontroli smo takođe razgovarali i razmenjivali one običane teme koje mi pevači razmenjujemo o diskotekama, o klubovima, o svirci i tako dalje. I tako, mislim, on je bio izuzetno blag, kao i uvek, onako tiho priča, usitnjeno. Baš smo komentarisali te avione, kako smo ceo život po avionima, vikendima presedamo, mislim, stvarno nam je teško i naporno i on je rekao jednu rečenicu koja mi odzvanja ušima i ostaće tako. Da sutradan se vraća direktnim letom iz Nemačke i da je to kao sreća što ne preseda. Nema toliko aviona, brže će doći kući. Eto, nažalost, sutradan ujutru Veljko i ja smo došli na aerodrom i zatekli smo Kebu koji plače. Pitala sam ga što plače, šta se desilo i on mi kaže, eto, kaže, poginuo je Šaban. Ja sam se šokirala. Rekao, nemoguće, možda je lažna vest, znaš. Onda smo ušli na sve portale, svi su već objavili. To se bukvalno desilo par sati pre nego što smo mi poleteli. Nažalost, mogu samo da vam kažem da sam tada shvatila koliko zaista, koliko njega ljudi vole, koliko ga poštuju. Zato što je ceo avion, kompletan avion, nekako su svi bili tužni. Dosta ljudi nam je iz aviona prilazilo, pitalo da li je tačno i tako dalje. Svi su komentarisali, svi su žalili. Nažalost, eto, ostali smo bez najboljeg. Da. Đani? Ja sam sa njim 25 godina, znači, prijatelj. Znači, bukvalno kao klinac, kad sam došao s Kosova, njega sam upoznao i sa njim sam počeo te neke svadbe da radim. I kad mi se prvi sin rodio i na veselju, i, znači, on je bio jedan čovjek koji se ne rađa više u životu i nikad takav čovjek koji se neće roditi. I kao otac, i kao prijatelj, i da te ono, bukvalno da ti objasni sve kako nemo. Ja znam kad sam imao problema, isto kad sam ovaj cirko i to vozio brzo. Gde ćeš, mali? Gde ti žuriš? Sedi polako. On je stvarno i uvek je bio kao Bog, ali vidiš ti šta je sudbina u razredu. Ode nam i Bog i otac i sve, brate. Da, pa dobro, sigurno najveće ime narodne muzike na prostorima bivše Jugoslavije. To je sigurno, jer evo nešto i kad se ovo sve izdešalo, baš se vas pitam, krenuo, znaš, ono da se setiš neki pesama, to je toliko pesama. To ne možeš ni da... Da, imao je glas koji niko nije imao. Anđelski. Neće nikad niko ni imati. Neće nikad. Da. Takav glas. Da, niko nije, tako reći, mogu da pe. Takav glas nikad više niko neće imati. Znaš, kako kažu, jednom se rađa, to je on. Da. To je Šaban. Toliko pesama je ostalo iza njega i slušat će se zauvek, zato kažem, zato mislim da će on i večno živeti, definitivno. Da. Ovo će, sigurno. Da. Darko, kako si ti ovo podne, evo, vidiš? To sam i jedna stvar koju sam hteo da se dotaknemo malo, je taj život vas pevača. Evo, pričali smo o tvoje nesreći. Non stop na točkovima, avion, auto, kombi. Nespavanje. Nespavanje, umor. Milion puta iz diskoteke direktno na aerodrom. To je ta neka žurba što se ožio žurimo, kada hoćemo da stignemo što pre kući, da dođemo što uvijek ono, što meni žena kaže, sedi kaže kući, odmori malo, znaš. Da. Ali svi nešto žurimo kući, svi nešto. Svi čekamo da dođemo jedva da kuće se odmorimo, da legnemo u svoj krevet. Nekako ti je kući najlepši. Kući je, da, jedva čekamo se da prođe vikend, ali... Ali treba, kad se završi, treba da se legne, da se odmori, pa dan je dan. Uvijek bio i... Da. Nije dan za spavanje. Ma ne, dan je za putovanje. Da, za vožnju, za putovanje. Za putovanje, mislim. To je ono što nas niko ne pita, jesi li umoran, jesi li raspoložen za pevanje, pređi... 3-4 dana sam radio pre moje saobraćajne nesreće. To večer sam došao kući i legao da bukvalno spavam, pa su zvali prijatelja da dođem na proslavu. Ja nisam imao mira, ja sam morao da ustanem iz kreveta, onako umoran i otišao sam. Naravno, ja sam tu krivo što sam ušao, otišao. I spekulisalo se večer, i kad si već vidio da što si krenuo nazad? Pa eto, da bi stigao kući, da bi spavao kući. Jel nisi mogo da odspaš tamo gde si? Pa, zato što mi kuća bila blizu. Ceo život, od kad znam za sebe kako vozim auto, uglavnom stanem sa strane i odspam. I ne znam šta mi je to jutro bilo da krenem kući. Đavo ne spava nikad. Da, ne da mira. Ne da mira i to je jednostavno nešto da ne mogu da objasnim. Ma nek si ti nama živ. Bitno da je živa glava, što kažu, idemo dalje, oporavit ćemo se i Bože zdravlja.
Pričat ćemo svi stvarima koje se svima dešavaju i tebi i život ide dalje. Ovako, pravit će se neke specijalne emisije na televiziji Pink vezano za Šabana Šaulića i ovo sve desilo tako prerano iznada. Najmanje što sam ja mogu da učinim da ove večeri pustim jedan deo iz njegovog posljednjeg gostovanja u emisiji kada smo posjetili naš rodni grad Šabac i njegovu rodnu kuću i popričali o nekim stvarima. Evo, čisto malo da se podsjetimo, kao i memorijam i sjećanje na najvećeg pevača narodne muzike na ovim prostorima i još jedan put saučešće i porodici i prijateljima.